Pozdrav svima ljudi, pošto drugari Mare i Peđa ovog vikenda nisu tu, pa neću imati s kim da radim sparing, a i već mjesecima obećavam drugaru da ću dođem do njega, kao i Burazeru. Odlučio sam da odem do Noveta, do Novog Sada, da odradimo neki sparing, da vidimo kako će to da ide, da vidimo u kakvoj formi Nolo, u kakvoj sam formi ja. Za one koji ne znaju, Slobodan Novaković, inače desetostruki šampion Srbije, znači 10 godina za redom je prvi u kategoriji do 90 kg desnom rukom u seniorima. Ozbiljan niz. Ove godine ga je u tom nizu sprečio Darko Srećković, koji je neverovatan. Bukvalno, dečko ima šaku, ne verujete, znači njegova šaka je, on celu moju šaku bavi njegu. Dobio je Noleta i u kvalifikacijama, čini mi se i u finalu na državnom prvenstvu. Sada Nolo je tu napravio grešku, išao je top roll protiv Darka, Darko je na top rollu, mislim u tim manjim, lakšim kategorijama, pa sve do 100 kg, ja mislim nepobediv. Vrlo verovatno da je probao da uđe unutra, možda bi ga i dobio, ali mislim šta bi bilo kad bi bilo. Nole inače pre, čini mi se 2 meseca, imao tešku povredu oka. Na poslu je sa kolegom vario nešto, izašla je neka, kako su varili, izašao je sitan deo metala i da mu je prošao milimetar u levo, 2, kako već, nisam siguran tačno. Postao bi Nole bez oka, ovako mu je poseklo rožnjaču i na svu sreću, hvala Bogu, može da vidi, dalje vidi mutno, nije to, tek za mjesec dana mu skidaju konce. Tek je krenuo da trenira, znači nije trenirao neko vreme, s tim što se i odmorio. Sveže su mu ruke, da kažemo, ali opet nije na 100%. Leva ruka mu je bolja nego pre, imao je povredu lakta, vuče već dugo, čini mi se, pa možda ne baš godinu dana, ali taj neki period. Kaže da mu se lako to oporavio, pa ćemo da vidimo kakva je leva. Danas je subota, koji je datum? 31. avgust. Ja sam u sredu sa Maretom peglao jak side, max 8 kilaže desnom rukom, to nisam snimio sam nešto telefonom. Ništa, sad je 10:22, sad ću da doručkujem i od 4 idemo sa Noletom na trening, možda ćemo posle isto nešto malo da ćaskamo pa da ubacimo u to klip. Vidimo se. Kad uhvatiš nekog pre bilo šta, kad vidiš da je jak, to ti je to, baš ti čao. Tako će meni to na desno. Baš pucno. Baš čustino, žestoka. A ti nemaš sajn, ti nemaš ni kap, dovoljno ja. Ovdje si, brate. Drži šaka puno. Evo Peđa što je šaka sad i levo i desno. Brat. Vidio sam na turniru. A ni ne trenirao barem, samo dođe na sparing. Znaš da ne trenira od Božića, nije trenirao, brate, ništa za specifiku, samo teretana i sparing. Sveže. Pa nije da je sveže, nego smara ga i dođe na sparing da se družimo, da se zebamo. Da, mrzi ga nešto. A kad je trenirao, on je što zovali, znaš koliko je počeo, šta? Ima dobro. Ma jasno, pa nije kao kad Đole je dobar Leon, šteta što nije došao. Baš je dobro. Ćemo prvo bez desnu malo, a? Da.
slomiš raz. Da. Da sam čisto povuku. To je. Ne mogu da se držim unutra i dalje, brate. Mogu malo i to je to. Prvo malo gore, tako. Vidim da su tu čvrsti, baš stojač. Brate, ne znam ja kako iskreno. Baš ne. Ja se svima koga mogu da držim gore, ja držim gore. Recimo sa Peđom, svi nemam šta da tražim. Samo unutra i probam da ga uhvatim. Ovo baš idemo top na top. Ajde. Znači malo gore stisko. Više. Da. Ali fair. Da, pa okej, pa. Mogu jednu, dve, da se malo zadržim i to. Kako sam dregovao prvi put, pao mi palac i zakucao sam se ovdje, nisam imao ništa. A ja vas vidim. Nema šanse. Ne drži mi pronaciju. Po sajdu i osjećam da možda i mogu, ali ne. Neću ulaziti u kupu, da se malo držimo na sajdu. Jel možeš? Ajde malo da odmorimo, malo miramo. Ali baš s tobom nemam rješenje, jedino gore da idem, baš s tobom nemam rješenje da te ovdje držim. Znaš, nego mi puca pronacija uvek, jer ti me uvek lepo napadneš sa dregom po dijagonali. Taj deo, da, zajedno. A ja od ljube, kako mi je sjebao, nemam pronaciju u kupu, ne mogu da se uključim fino. Mora se raditi. Meni fali sparing, ja kad bi sad sparingo ovako, pa evo zna dobro. Kad smo mi redovno sparingovali, brate, tad je forma bila u fullu. Dođe Sinter, brate, kao konj ja. Onda oni svako od njih povuku po 5-6 puta druže, misle, ja povučem 50 puta ruku za trening. Pa tako jedan trening, drugi, treći. Znaš šta je to, brate? Bude bomba. Uzimam sve. Ne mogu da... Šta da radim? Šta bi ti da vežbaš na To nemam pojma držiti. To što radimo, samo da... Jebi ga. Ne čudnemo da ti nije. Pa da, mislim... Malo me manje guraju ovdje, nego tu da mogu malo da... Više da vučemo. Da, meni je više leva ovdje nego ovdje, tu kad uđem već zbog ovog povrede. Čisto drži tu neku sredinu i tu malo da se top. Viš, čim mi nisi ovo radio, ja mogu, čim mi uđeš gotovo. Eto to da znaš, da budem sredan. Da me rokneš lako.
Ajde idemo radi ovaj. Uleti onako kako inače radi. Neću baš. Ne. Uleti da vidim samo koliko ćete držati. Pustit ću ja neću. Krenut ću polako. Polako krenu. Tu sad.